Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ću vam spremati jednu pitu koju sam rado jela kao dete kad sam išla kod dede u Bosnu. Zove se razljevuša, neko je zove kljukuša, neko razlivuša. Uglavnom razliva se u tepsiju. I unaprijed se izvinjavam svim domaćicama u Bosni i u Hercegovini ili gdje već se to pravi i dan danas kao tradicionalno jelo, da mi oproste ako nešto ne pravim kako treba. Ja sam ipak domaćica iz Beograda. Tako da unaprijed izvinite. Uživajte! Za početak ću očistiti krompir koji ću posle izrendati. Može da se isecka na sitne kockice, ali mislim da će se brže i lakše ispeći ako se izrenda. Tako da ćemo prvo krompir da sredimo. Stavit ćemo jednu glavicu crnog luka, manju jednu glavicu koju ćemo također izrendati u onaj krompir tamo. Možete i da ga isečete, ne morate da rendate, šta vam je lakše. Pre nego što počnem da pravim testo za pitu, nauljila sam tepsiju i nju ću sada stavim u rernu da se dobro zagreje i u tako zagrejano ćemo izliti testo. Tako kažu pravila, probala nisam, pa ćemo da vidimo. Znači sipate ulje i nalijete i tutnete u rernu. I sad ćemo da pravimo testo. Znači izrendali smo krompir, izrendali smo luk, sad ćemo da dodamo jaja. Kašičicu soli, biber, jedno pola kašičica, dodat ćemo ulje, i mlijeko. Ćemo onda to sve lepo da promešamo pa na kraju dodajemo brašno. Znači testo treba da bude malo gušće nego za palačinke. I sad ćemo da dodajemo brašno polako, znači nećemo sve odjednom. Ja ovdje imam 10 kašika, pa ćemo vidjeti da li će ići svih 10. Evo, zamesili smo testo, to izgleda otprilike ovako, znači niti je previše gusto, niti je previše retko, ali dovoljno retko da možemo da izlijemo. Kažu da treba da bude tanko kad se izlije, da bude tanko u tepsiji i ne treba da bude kao proja da raste. Tako da ćemo to sad i da uradimo, vadimo onu vruću tepsiju iz rerne i sipamo testo. Evo, tepsiju smo zagrijali, ulje smo zagrijali, evo, čujete kako cvrči. I sad ćemo ovo lepo da raspodelimo, da bude tanko. Valjda nisam pogrešno recept razumela, nadam se.
sad ide u rernu, pa na jedno 200 stepeni dok se ne ispeče. Razljevuša je skoro pa gotova i pre nego što je izvadim iz rerne napravit ćemo preliv koji ide preko nje kad bude gotova, a to je kiselo mleko i beli luk. Pametna domaćica bi uzela nož, ne bi se mučila ovako s kašikom ko ja. Tako. Može sa jogurtom, može sa kajmakom, može sa mlekom. Ne mora uopšte. Eto, sad ćemo da izvadimo iz rerne. Pečena je, kao što vidite, lepo je porumenela. Božanstveno miriše. Bolje nego što sam se nadala. Sad ćemo da je isečemo. Neko kaže da treba kidati, ali ja ću da je isečem i da premažem. A da probam da se ne ispečem usput. I kad je budem premazala sa ovim kiselim mlekom i belim lukom, vratit ću isključenu rernu na jedno samo 5 minuta. Tek toliko da ovo lepo upije. Voljela bih stvarno da čujem original kako ide. Nažalost, moji iz Bosne su svi davno pomrli. Sa dedine strane, iz Petrovca. Pa eto, prilika da se upoznamo i da razmenimo iskustva. I evo je, koliko je upilo je, ali miriše božanstveno. Jedva čekam da probam. To bi, dragi i drage moje, bilo to. Nadam se da ste uživali kao i mi. Mi smo se baš zabavljali ako ništa drugo. Tako da sad ćemo da idemo da jedemo, što želimo i vama. Ćao!